Evo nas, da ispričamo istintu priču, kaže, razgovara otac sa sinom, kaže, sine, slušaj, kaže, tvoja mama i ja, nekad se i posvađamo, nekad padnu teške riječi, možda neki žabar padne, ali da znaš, ako ikad tvoja mama ode od kuće, to nije zato što je tata ne voli, nego zato što je našao bolju... Ha, ha, ha.